Uporedo je išao u školu nadajući se da će jednog dana raditi za NASA-u i postao jedan od najboljih odbojkaša sa ovih prostora. Počeo u Vojvodini, a igrao za nekoliko evropskih klubova, dok su ljubitelji odbojke klicali brojnim medaljama, pobedama u dresu reprezentacije i njegovoj kapitenskoj traci. Iza njega je danas bogata sportska karijera koja je krunisao svojom odlukom da završi psihologiju i obuku za mentalnog trenera i tako pomogne svim sportistima koji žele da postignu vrhunske rezultate. Smatra da čak i 10 cm ili delić sekunde mogu da naprave razliku između pobednika i poraženog. Pre 5 godina u intervju preneo nam je želju da doprinese tome da svaki tim individualni sportista, kao što imaju kondicionog trenera, dobiju i nekog s kim će raditi na psihološkoj pripremi. Bori se i danas da to u Srbiji postane sasvim normalna stvar. To ide sporije nego što sam ja zamislio, ali očigledno da internet se malo se pomerilo i ono što meni drago da se sve veći broj sportista dolazi, ne samo kod mene, nego ja čujem od kolega, i da se sve više ljudi interesuju za to. I sad jedna od ideja za naredni period, to će biti vrlo brzo do nove godine, je da s jednom koleginicom koja isto ima dosta iskustva i dugo već radi, i napravimo jedan kurs za psihologiju i za trenere, kako malo da pripreme, što se tiče trenera, kako da pripreme svoje sportiste za takmičenje, za trening, znači da neke veštine, te mentalne pripreme, kako s njima da rade, u čemu da vode računa, a isto tako i za psihologiju koju završe fakultet i koju u principu teoretski neko znanje imaju, oni praktično ne znaju šta treba da se radi, kako da se radi, da bi napravimo jedan ozbiljan kurs u kojem će moći kada to završe, kada ispolažu, će moći stvarno da rade, kada dođe neki sportista sa problemom, sam poznavanje, će tačno znati šta i kako da rade i to će biti neka dobra baza za početak, a posle onda će oni sami da izmišljaju neke svoje nove stvari i kako, i nove načine kako da rade se. Da. Znači, počet sam da radim, neke firme su prepoznale da sport i uopšte to okruženje gde imaš konkurenciju, imaš probleme, imaš povred, imaš ono, da je to slično kao privredno okruženje. I sarađujem sa jednom firmom, tako je počelo, da sam radio sa njihovim tim CEO-om, pa sam radio sa njihovim nekim menadžerima, pa me on onda pozvao da radim kao konsultant za njih. Isto tako sa nekim bankama radim neki program na razvoju zaposlenih, sad isto pregovaram s nekom trećom firmom i tako da koristim ta neke stvari sportske psihologije, neke teorije motivacije koje mislim da ne mislim, nego da ono što je dokazano da one su validne za šta god, za neko privredno okruženje, jer kao što je dešao korona, onda ja sam trudim da radim sa sportistima koji su dobri, koji imaju dobre rezultate i koji hoće da bude još bolji. Često mi dolaze sportisti koji više ne znaju šta da rade, jer su sve živo probali. Za njih je, s jedne strane, lakše, zato što čim nešto malo promeniš, oni su srećni, ali je teže promeniti stvari jer su dugo u nekom problemu. Mnogo lakše raditi sa nekim ko je dobar, pa onda još malo da mu dodaš. Svi smo mi pogođeni koronom, u smislu da je to ova zatvorena što je bila, i ovi koji imaju neku anksioznost, ali neku depresiju, to je sigurno pojačano, pogotovo u to vremena kada je bila zatvorena. I mi ćemo posledice toga tek vidjeti. Sam sreće više nema tog zatvaranja, ali mislim da je to bilo najgore po mentalno zdravlje. Ali uopšte taj osjećaj nesigurnosti, straha, nepoznanice, tog stana neke panike, tog kljukanja kroz medije, korona. Mislim, ovo ću ja da kažem, zašto ovo ja zaista mislim. Korona je jedan virus koji je strašno zarazan, koji napada uglavnom ljudi koji imaju još neke probleme, imaju jako problema sa koronom, ali korona je pokazala u stvari da zdravstveni sistemi i država su katastrofa i loše napravljeni, zato što su države štedele na zdravstvenim sistemima i sve države koje su mnogo štedele na zdravstvenim sistemima, poput naše, korona je veliki problem, jer nema dovoljno doktora, nema dovoljno aparata, nema dovoljno opreme, nema dovoljno maski i to je samo pokazalo da je zdravstvo bitna kategorija. Nam će neki sledeći mudraci koji vode i našu državu i druge države
malo tome povesti računa, bit će još tih korona, da od slepih miševa, od jelenolopatara ili ne znam, nije od malih ribica, ali tu očigledno da su to bolesti neke budućnosti i da ćemo se susretati sa tim, a ne da, da zbog jednog, da kažem, virusa sve potpuno stane i pojavi se ogromna kriza i financijska. I ovaj, mislim da su puno stvari sad podgurano po tu koronu i neke krize koja bi bila i ovako i onako sad je sad korona nam za sve kriva. I što bi mi u sportu rekli, to je super izgovor. Duvo je vetar, nismo mogli da igramo, e sad duvo je vetar, bila je gura. Da, kad smo po super izgovora, znamo ovo je mišljenje vezano za to, recimo da su ljudi prestali da šetaju, da se bave sportom, da bi imaju bilo kako fizičku aktivnost, pa baš tim izgovorom. Možda neću biti siguran ili do teretane, do sale i tako dalje. A moja neka impresija je da ljudi, pogotovo kad smo bili ono zatvorani, su tu besomučno šetali, jer taj osjećaj slobode. I ja lično sam i ono, isturim glavu napred, prosto pa kao osjećam se slobodno, što je potpuno nerezinsko razmišljenje. Ali, očigledno da se ljudi malo bave fizičkom aktivnosti, znači tačno se zna da je fizička aktivnost neophodna zbog opšte zdravstvene slike, ali mi u Srbiji, pogotovo, nemamo tu kulturu fizičke aktivnosti. S jedne strane imamo one koji vežbaju, koji ekscesivno vežbaju svaki dan, ne? A sa druge strane imamo one koji ne rade ništa. Zna se da ono kako ti naučiš decu i kako da su to stečene osobine. Znači to ustrajnost i fokusiranost, rekla, to je nešto što deca uče po modelu. I ako su to imali u porodici, verovatno će imati oni. O čemu se tu radi, sad ako to prebacimo neki kontekst, s onim čime se ja susrećem. Na primer, dolaze mi roditelj koji kaže, eto, moje dete više neće da trenira ovaj sport, hoće ovaj sport. Ono što tu bitno je da se detetu da neka određena granica, znači određeni vremenski period, gde ono mora još da završi sa tim sportom neko određeno vreme, upravo zbog toga da bi naučio da dete da jer dete se rukovodi principom prijatnog, a to je da radimo ono samo što je prijatno. Ali mi, nažalost, u životu moramo da istrpimo neke neprijatnosti i na taj način ta istrajnost se isto vežba da ti radiš neke stvari, ako ti nisu prijatne, da posle u pravom životu mi moramo da radimo neke stvari koje mi nisu prijatne, ali su neophodne i korisne. Jer tu postoji jedna granica između priče o korisnom i prijatnom. Jer neke ima stvari koje nisu korisne, su prijatne, a ima i nekih neprijatnih stvari koje su korisne. I vi kao čovjek mora da pokrijete celu tu lepezu, ali što se obično dešava, roditelji prezaštićuju decu, mislim ja to radim kao roditelj, i onda deca neprijatne stvari neće da rade, i onda vi imate ljude koji su odrasli ljudi, a nisu spremni da budu ni istrajni, neki stvari nisu spremni da se radi, iako znaju da su kvalitetni i dobri za njih. Da, to generalno rade i odrasli. Pa, odrasli to rade zato što su isto kao deca, verovatno bili, jer sad mi ne pravimo ono što bi rekao i bre menša, nego mi se trudimo da napravimo najbolje dete za ovaj naš društvo. Koliko to moguće, ali odgovor na tvoje pitanje je, da, uglavnom se to kupi iz primarne porodice, može posle dete da se pokupi preko tih nekih klika i nekih tog društva, ako ima neki uzor koji je tipa trener, za tu uloga trenera je bitno je, djeca često se poistovećuju sa njim i žele da budu kao on, onda je bitno da treneri gaje neke te, da kažem, prave vrednosti, prave osobine, da bi dete to pokupilo, a ne da ima neke loše osobine, onda to naučite prave stvari, ali roditelj tu nekako treba da proceni kakav je taj trener i da li je taj trener pravi model za njegovo dete ili ne, i po tome da bira klub, a ne da bira klub po tome da li se zove Partizan, Zvezda, Vojvodina, Novi Sad, Liman ili... A šta se dešava kad roditelj loše procene? Pa on treba da slušuje i da vidi koliko njegovo dete zadovoljno, da vidi kako napreduje. Mislim, najbolje je kad roditelj treba se uključuje sa tog aspekta da vidi da li njegovo dete uči prave vrednosti i da li napreduje u tom sportu. Ako je to zadovoljeno, treba da pusti dete da samo izbori. Ali, nažalost, u nekim sportovima imate to da roditelji isto zaštićuju decu, da ih guraju po znacima navoda na razne načine, što u principu nije dobro, jer sport bi trebao da bude fair, jer igra onaj koji je bolji,
opet imate s druge strane trenere koji po tu mlađim kategorijama kojima je najvažnije da pobede se pobedi, a to je važno zbog njih, a ne zbog dece. A onda neka deca igra manje, neka više. Ja, da se ja pitam, ja uopšte deca treba da se takmiče, ali njih je bitno da učestvuju do neke tamo 10, 11, 12 godina, tek onda se ozbiljno takmiče. Ali postoje sport u kojima je ta rana profesionalizacija, specijalizacija se dešava. Da li je to zaista neophodno ili ne, ja mislim da nije, ali da li to loše utiče na decu, odgovor je da sigurno. Hoće da se izbori za svoje mesto pod suncem i da neće više slušati roditelja, hoće slušati neku svoju tu kliku ili društvo ili nekog trenera, ima neke druge uzore. I onda ako slučaju da su mu roditelji, onda misle da je to namet od strane roditelja i ne uživa u tome, onda ono odbacuje sporta jedno. Drugo, ima fenomen toga da u srednju školu se ide obično u veće mesto ili tako i društvo se rasipa. Treće, postoji i moment gde pošto sve te školice sportova i bilo kog funkcionišu do neke srednje škole, to je taj pionirski uzrast koji je do prvog razreda srednje škole, gde onda posle klubovi koji su mahom privatni nemaju više matematiku da rade sa tom starijom decom i oni drže samo pionire i vi bukvalno evo u Novom Sadu konkretno, vi ako primijete odliku, devojčica ste, kada završite pionirski status, imate vrlo malo klubova gde možete da nastavite da trenirate i onda vi nemate gde da trenirate i onda ustavite u svoju. Bilo bi jako dobro kad upravo za taj uzrast, to mora da se uradi država, lokalna samouprava i kako oni se to zovu, da se organizuje, da oni to dotiraju i financiraju kako bi ta deca mogla se bavio sportom, da oni država da ima građane koji su fizički zdravi, to bi trebalo da bude pored države. Ja mislim da je rad grad za puno bekaša koji talent je bio nula, ali ja čisto rad i trud su oni uspeli da dođe na nekom nivou i da žive od toga. Šta je generalno problem? Što u profesionalnom sportu, ima puno sporta od kojih ti možeš da živiš, zarađuješ da možeš da živiš, jer jedno je prežigravanje, jedno je zarađivanje. I sad, u posljednje vrijeme, taj tenis, svi kao tenis, ali ja imam jedno pitanje za vas i za vaše poče. Koliko tenisera znaju u zadnjih 10 godina ili 20 od 2000 koji žive od tenisa? Muško i žensko u Srbiji. Ja ne znam da li poslije nešto. Znači, 8 ljudi za 20 godina od toga živi, a bave se tenisom na hiljade ljudi. Da bude to tenis, na primjer, jedno tržište koje je jako, jako teško za živjeti, kao što je futbol, na primjer, ima ogromna konkurencija, kao što je waterpolo, isto ima malo gde nas igra, odbojka, da nije to plaćena, ali ono što je bitno je da svima njima treba mentalna priprema da bi bili bolji i to je ono što pravi razliku i meni je to pogotovo drago kada ja vidim nekog ko je napravio Nije samo rezultat, nego da se on osjeća nekako bolje, zadovoljnije. Ja sa klijentima ne bavimo se mi samo sportom isključivo. Nekada mi malo uđemo u tu neku ličnu strukturu, neku intimu. Ja nisam psihoterapeut, ali do neke granice mogu da idem. Kada mislim da nije za mene, ja onda ušim kod kolega i koleginice koji se time bave psihoterapijom, pa onda se vrati i tako. Kad se suoči sa nekim posledicama svojih izbora u smislu toga da se ne bavi sportom, da ga udari neka bolest, ne daj Bože ili neki problem, onda i tekako može da se organizuje. Jer ti kad si, na primjer, metaforično se desi, ti kad si bolestan, ti si sad fokusiran da središ bolest. I onda na kraju središ bolestan. Ti kad si normalan, ti ne razmišljaš toliko o svom zdravlju. I ono što je to najveći problem je što čovjek misli da će stalno biti ovako kako je sada. A u stvari mi starimo i vreme prolazi i mi smo sve, da kažem, loši fizički. Jedan drugo koji je ortoped, pa mi on rekao, kad radi operacije, tačno se vidi koji čovek trenira, a koji čovek ne trenira. Drugačije su mišićna vlakna, su drugačije. I jako je važno da postoji neka fizička aktivnost. Amerikanci preporučuju 150 minuta nedeljno, neke šetnje, na primer, da je sasvim dovoljno za ukupno i za odrast od čoveka. To znači da vi po pola sata dnevno posvetite
sebi. Iskreno mislim da je isto jako bitna stvar. Mi gotovo da u Srbiji jedemo previše mesa i hranimo se. Bolesti srca su broj jedan, smo ne znam, u Evropi, ako se ne varam, i debelo crevo, isto to je povezano sa ishranom. Ali o tome, ne znam, niko o tome treba da misli i propagiraju, oni to ne rade na pravi način. Jer mi sve nešto po tradiciji i po navici želimo, ne bi trebalo. Ali kako to promeniti, to znači, to mora da postoji nacionalna strategija, ako se to želi, očigledno, vi naši stručnjaci, njima su važnije neke druge stvari. Naprimer, daću se jedan primer, u Turskoj kad sam igrao, oni su tamo bili, jako je bio prljav grad, pre. I onda, ja sam pitao ovoga, posle su očistili taj Istanbul, koji to je relativno normalno izgledao, ja sam pitao ovog šta su radili, pa on kaže, mislim, 7 godina su oni billboarde stavljali po autobusima, što je ljudi sve, nemoj baciti papire, ne zagađuj, 7 godina. I bile su i neke kazne, i onda su se stvari promenile. Kod nas, očigledno, mi smo navikli na to da budu neke kazne, i da možda postoje kazne i da se poštuje pravila. Evo sad imate ovu koronu, gde oni kažu ne može da se uveče se pravi žurke, gde imate svuda po gradu, sprava se žurke, niko ne nosi masku. Ovo jedna stvar je šta kažu šta treba se radi, ali mi imamo nešto uvek u našem nekom ono backlogu, što bi rekli, ali ili u nesvesnom, sad će mi to nekako mi da prevarimo. Ali to ne funkcioniše tako, znači ono se donesu pravilno i da se donese mehanizam kontrole koji će to da prati. Što se tiče ishrane, mislim, ja bih krenuo tu od ovih škola i uopšte da te neke radionice, jer imate vi sad masa nekih nutricionista. Ja, na primjer, čita život imam program s kilama, ja sam shvatio, meni samo radi ove 16-8, sve ostalo mi ne radi. Kad kažem 16-8, to vršim, ostalo što bi radim. Ja sam sebe pronašao, pa sad kad mi treba, ja sam donatoran da to držim. Ovo je svako tako mogu da pravim za sebe i da nađem neki svoj sistem. Ti se čistiš na mesec dana, ili ćeš na tri, ili ćeš držiš, ali moraš da vodiš računa. I ovi jogisti kažu, tijelo je tvoj hram, očisti ga. Sad svatko ima svoju filozofiju, ali mislim, ako ti sam ne brineš o tvom delu, pa ko će da brine? Država? Neće. Šta je problem s tim ekranima? Ekrani koristi jednu osobinu naše pažnje, da oni, tamo je sve interesantno, sve se brzo dešava, sve je šareno, samo nama se pažnja privlači sve više i više, i onda sve druge stvari nam nisu interesantne. Imam čerku koja kaže, kad treba da čita, ona kaže, meni je ovo dosadno. Pa naravno ti je dosadno, kad je alternativa nešto crveno, šareno, filmovi, brzo možeš da prebacuješ i sve. Znači, po meni moraju se ograničiti ekrani detetu i za početak se mora dete naterati po znacima navoda da se bave fizičkom aktivnošću. I treba morati posvetiti pažnja da ti ideš s njim, da ti proštaš, da odiš 20, da ovo, ono. A posle da ga usmiriš na neki sport, koliko možeš, da ono tvoje, da potrebiš na tom sportu da ono voli, uz napomenu da promena sporta je okej, ali tek posle određenog vremena baš da te istaneš. Ono što ja isto hoću da radim i što nažalost mogu ponoviti, je kino adaptaciju. To isto planiram, ajde kažemo, proleće ću da izbacim taj program sa jednom koleginicom, je životne veštine u sportu. Još čemu ti sport nauči? Nauči te da poštoješ protivnik, nauči te da nikad ne uspeš. Naučite da pokušavaš da je do samog kraja, da budeš istina. Naučite da gubiš, naučite da pobeđuješ, da se radiš. Naučite da pomogneš drugu. Naučite da pomogneš i tom protivniku kad je u problemu. Naučite da... Svašta. Naučite kako da donosiš odluke, naučite kako da donosiš izbore, naučite da ti pravi greš neko ti nije, naučite hiljadu stvari. I sport je onako sigurno neko tlo da možeš život u malom da isprobaš bez da dobiješ neke velike posledice. Jer ako izgubiš 10-10, bit ćeš tužan, oneš, za vreme gladijatora je bilo onaj tamo, digne prstić ili spusti prstić i ti si ga završio, a sad ti izgubiš pa sad na tabeli si mašin.
ali te sve stvari su stvari priprema dece i mladih za neki pravi život i za tu neku životnu utakmicu. I ono što ja ovaj pričam je da sportisti su kao zaposleni su super, pogotovo bivši profesionalni sportisti, jer ti, oni imaju neke osobine, da su tačni, da su precizni, da dolaze na vreme, da poštuju pravila. To poštovanje pravila je jako bitna stvar, zato što tebe sport naoče da poštuješ pravila. Ti u svakom imaš fudbal, ako znam, 90 minuta, teren je ovde, aut je kad izađe lopta i nema tu laži, nema prevara. Dete koji su isto na kraju karijere i koji se traže u nekim drugim sferama. Ono što je što je sporta, ako nisi prostor ili šakista, jer ti posle određene godine više, što bi se rekao srpski, te glava će li dupe klopaće, ne možeš, više da budeš na tom nivou. E sad ima neki koji igraju, evo ja baš sad, ja moj kolega baš sad vidio, potpisao za treću italijansku ligu, on je moje godište, ja sam prekinuo da imam ovih pre 8 godina, on još uvek igra. Ali vidi se da ne može, mislim. On se dobro izgleda, nije to to. Ali šta je sportisti problem, što taj identitet sportski, on ne može to da ostavi, pogotovo ako nema neki drugi. Ali šta onda kad završi s tim? Ako nije izgrađen neki drugi identitet, onda je to strašan problem. I onda u stvari sportisti mora da radi na tome da gradi taj drugi identitet. Naprimer, evo ja sam kao gradio taj identitet psihologa, ja sam znao šta ću, pa i onda sam imao problema. A kao mi neko ko ne zna šta će. Tako da je moja preporuka svim sportistima koji shvataju da je tu pred kraj karijere, da počnu ozbiljno da razmišljaju i da rade s nekim na tome šta će da bude posle. Ja to žele da rade, kako mogu da te nađu? Pa ne, mogu da nađu lako, kuću je sportski psiholog, Andreja, i izađe im, oni šak se, pa mogu preko stranici, ima tamo kontakt, jedan djekerist.com, ne moraju da rade sa mnom, mislim, ja najbolji psiholog na svetu, ima i drugih. Ja sam to video da sve moje kolege imaju problem s kojima sam igrao. I ono što je najveći problem kod sportista, pogotovo ozbiljnih, to sam ja imao, je ta neka, nivo neke sujete. I misliš ti ja mogu sad sve da uradim sam, a u stvari ne možeš da uradiš sam i treba ti pomoć, ali to prvo čovjek sebe treba da prizna, pa tek onda da počnem da radim na tome. Ja imam moj kolege s kojima sam ja igrao, koji ni dan danas još uvijek se drže za taj identitet sportiste, pa to najlakše vidjeti kad nam piše ono, kad daju izjavu na televiziji, pa šta im piše dole? Jer, na primjer, uvek piše, ne znam, daje, neću sad da imenim nikog, daje izjavu nekog ko već 20 godina ne igra, a piše mu dole fudbaler. Ili odbojkaš, ili vaterpolista. Jeste bio on pre 20 godina, ali sad je on nije to. Tako da to znači da, ako je on rekao šta nam, kako da ga potpišu, to znači da on nije što skrstio s tim svojim identitetom. A ono što me zanima je kako si ti raspustio. Našao sam oni podatak da množi koji su pričali isto o tome, da si imao na Evropi, da su se tad prvi put u stvari zapitao. Da, prvi put. Pa to je upravo to što ti rekao. Mi mislim da će uvijek da bude isto. I ono što je pravo što smo samo jedan dan otkrio da ga niko neće da kupi, neće da je nijedan klub. I nema gde da nastavi da igra i onda počne da cenka da ide u neke niže lige i tako, ali ja sam imao tu povredu koja mene onako mi je stavila prst na čelo, a upravo to prst na čelo je da malo zastaneš i malo razmisliš ono, dobro, sad sam ovde, gde će biti dve godine, gde će biti za pet, šta će biti, pogotovo ti sportisti koji su pred kraj karijere, levo viš, ova korona koja je sad nastala, ona je potpuno poremetila tržište sportista, poremetila sportove. Ovi najveći nije sad, ili neko, mislim, neću da spominjem cifre, ali ovi top sporti s njima se ništa nije promenilo, ali ovi neki niži, srednji, njima se strašno promenio život i uslovi i novac i sve živo. Korona, da ne kaže nešto drugo. Šta je to što bi možda rekao sebi u tom obrazu, da si šta će se desiti? Ne, treba se spremiti još ranije, treba se ranije da razmišljam o tome. Svaki sportist ima neku svoju priču, neku svoju dinamiku. Ja možda sam požurio da se vratim ovo, možda treba da ostane duše malo napolje. Svako mi donosimo neke izbore i neki izbori usmeravaju naš život dalje, ali nažalost mi sami ne umemo nekad da sagledamo šta će to da se desi. I to je jedan od razloga zašto treba da radiš nekim koji ti otvori
to se zove slepa mrlja. Ti otvori malo tu slepu mrlju da vidiš, aha, otvorim sad ovo razum, svesti ovo. I čovjek treba sebe da upozna da vidi šta mu prija, šta voli, šta ne voli. Jer ti kao sportista, ti nemaš puno vremena da misliš. Znači ti si u nekom sistemu, svi brinu o tebi, gde ćeš da živiš, gde šta ćeš da jedeš, spavaš, s kim ćeš da igraš i sve ti tako namješteno i onda u jednom momentu samo neko uzme sekiru i kaže pa tako ovo ne važi i ti onako ostaneš sam na livadi kao na livadi i ne znaš šta ćeš jer ne važe više ta pravila, ti nemaš izgrađenu strukturu oko sebe i onda se često dešava da se porodice polupaju, da se krenu u alkohol, u kocku, u drogu, u neku zavisnost. Zato što upravo nema za šta da se uvate, a ne možemo svi biti treneri i ne možemo svi biti psihomasi i ne možemo svi biti sportski radnici. Da čovek, to je najteže, to je isti problem kao kod obično muškarci s penzijama imaju taj problem, kad izgube taj rad i identitet, oni ne znaju šta će onda kao da budu dede i to je kraj. To je potpuno isto, samo što se ovo tebi dešava s 30 godina, s 35 ili s 37, gde si ti još u punoj snazi i možeš još jako puno, a često do profi sportista je to da nisu edukovani, znači nisu prošli školu ili fakultet ili srednju školu kako treba, nego je sve bilo na neku brzinu i onda uopšte nemaju tu dimenziju i oni dok uđu što treba dosta godina, tako da sad postoje te online škole, svašta nešto treba početi se za to pripremati mnogo ranije. Ali ja sam u karijeri imao sam neke odluke, imao sam neku ponudu na jednom klubskom klubu da idem tamo, na primjer za to bi trebao više da se založim, zato što mislim da bi mi to promenilo karijeru. Imao sam sigurno neke utakmice, umjesto da odem levo, treba sam otići desno, no mi imam i te neke flashbackove. Ali generalno, ja sam zadovoljan svojom karijerom, mislim da sam mogao više, vjerojatno sam mnogo, da sam sad jako pazio na kile, igrao bi možda još 2 godine. Mislim da je jako bitno da ti kao sportista budeš, zadržiš neki taj svoj identitet ili daš neki svoj pečat. Ja sam se tu, po meni bitno da čovjek ne shvata to sve previše ozbiljno, a ti kad si u tome, tebi je to najvažnija stvar na svijetu, jeste se pobedili ili izgubili. Ali ovako s jedne distance, baš misli, jer pobediti nije to toliko bitno, bitno je osvojiti olimpijadu i bitno je, po meni je bilo bitno da osvojiti to italijansko prvenstvo, to mi je bio onako neki cilj, a ovo sve ostalo je bilo super i divno i neki ti porazi, koliko god da su boleli, okej, to je sve, that's life. Da, se ljudi obično pokupe zato što to što oni hoće da postignu taj, da kažemo, krajnji cilj je nešto što deluje jako nedostižno i kada se ti fokusiraš sve te new age psihologije barataju s tim ciljevima jako na cilj, tako, što je tačno, ali mnogo je važnije biti fokusiran na šta ćeš danas da radiš za taj cilj i kad podeliš to šta ćeš danas da radiš, šta ćeš sutra, šta ćeš sledeći mesec, onda je ti mnogo lakše kada spustiš to na nivo šta ću da radim, a ne na taj neki metaforički nivo, ja hoću da budem zdrav. Mislim, ako hoćeš da budeš, sad je daj primjer, hoćeš da budeš zdrav, to znači umjesto 2 čokolade pojedi jednu, umjesto 2 pačeta prastine pojedi jednu, umjesto 3 Coca-Cola popi jednu, a ovo popi vodu, umjesto 2 kutije cigara nema pušti i tako, mislim to sad sve kad spojiš onda dobiješ, to je u stvari zdravlje, ali ti treba se fokusiraš na te male svakodnevne korake i za sebe malo vremena vreme nalaziš da kažeš je super sam, zato što upravo ovo vreme je tako da smo mi dosta izolovani jednih od drugih i ne postoji u stvari ta bliskost i tima se izgubila među ljudima i to je nešto što ljudima fali, ja to prepoznajem kod klijenata. Imao sam, na primjer, sad baš nedavno sam radio sa jednim dečkom, on ima porodicu i bavi se nekim sportom, koji je onako malo čudan sport, ali porodica ga uopšte ne podržava. On je sam u tome, a sport je dosta zahtevan i naporan i on uspeo sve to da uklopi u svoj život, ali ono što njemu fali u stvari je podrška. I on sam njega naučio kako da on sam sebi bude prvi podrška i kad je on to shvatio, bukvalno se raspakao na sesiji,
jer je shvatio da nema niko koga podržava to ono što njemu treba. Hvala.